Izgleda da je opšti trend na internetu tražiti online dečka ili devojku ili nešto između svakakvih fenomena, sad ima ovo tužno vreme, ali ova devojka je posebno privukla pažnju sa svojim klipom u kome ona opisuje svog princa na belom konju. Evo, ko nije video mali deo tog klipa. Ćao svima, ja sam Kaja i danas sam odlučila da snimim video po imenu Tražim dečka. Sam odlučila da ovim putem pokušam da nađem tu neku moju srodnu dušu. Što se tiče momaka danas, ima ih dosta različitih, ali su mahom svi na isti fazon. Bukvalno mi je muka od tog fazona. Što se tiče dečka, očekujem, znači, bukvalno sve. Znači, sve od njega očekujem. Znači, da imam slike sa njim, da izlazim sa njim, da imam letovanje, da imam zimovanje s njima, da smo non stop zajedno, da će da se trudi oko mene, da će da mi poklane pažnju, da će da mi kupuje svašta nešto, da jednostavno ima neku tu obavezu prema meni koju će, znači, jednostavno ispunjavati. I koji ste zainteresovani možete da mi se javite u inbox na Instagramu. Moj Instagram je Kaja_Catherine. Ja želim svog princa na belom konju. Za sebe mislim da sam lepa i jednostavno mislim da zaslužujem i lepog dečka i nekog svog princa o kojem sve devojke pa i ja jednostavno maštam i možda ja nađem svoju srodnu dušu. Volim vas i ljubim puno, sve vaša Kaja. Sad ja znam da sam zakasnio malo jer sam tek saznao za ovo, klip je izašao pre jednu nedelju dana, ali za ljubav nikad nije kasno, bar tako kažu pesmama. Tako da evo, Catherine, ja ću biti tvoj princ na belom konju. Ali nemam konja. U stvari, kad malo bolje razmislim, ja baš ne zadovoljavam kriterijume koje je ona ovde navela. Ja jedva izdržavam sebe, a kamoli... Jebi ga, Catherine, izgleda da ja ne mogu biti tvoj sponsor, hteo sam kažem princ na belom konju, ali mlada si ti devojka, zadovoljit će te već neko, mislim, naći ćeš ti već ljubav, šta mi je jebote. Nažalost, Kaji meni nije suđeno, ali bez obzira na to ona me inspirisala da ja napravim ovu glupost u koju ću ja opisati svoju idealnu devojku. Koja god devojka da se pronađe u nekim od ovih stvari koje kažem, slobodno mi pišite u... jebem ti, polako kapiram da će mi biti uništen inbox. Ali nema veze. Moja devojka mora da bude jaka u gornjem delu tela. U glavi, da bi mogla da me podsjeti kako se rešavaju integrali i diferencijalne jednačine jer zaboravim pred svaki jebeni ispit. Moja devojka mora da zna sve poze, joge, gimnastike, jer ja ako se ujutro ne razgibam pa propade cijeli dan. Moja devojka mora da bude vešta sa rukama, znate na šta mislim. Mislim na to da zna da me ošiša kad mi se razbuja kosa. Da ne moram svaki put da idem kod frizera koji me bruka da imam najčudniju kosu koju on nikad video. Ne samo da bude vešta, mora da bude jaka u rukama. Ne da bi umesila po gaču. Već da bi mogla kvalitetno da me izmasira. Neozbiljno, vrat me ubija. Također meni treba devojka koja će da misli na mene, da me zove, da mi se javi. Prestani me zoveš, Marija! Dosadnog stvorenja. Mora da mrzi Twilight. Polovina već ovdje isključuje klip, ali nema veze. Mora da zna sva pravila rukometa i košarke, da ne moram da joj objašnjam svaki božji put. Mora da zna šta je Cartoon Network. Ozbiljno, jedna devojka nije znala, znači tuga i očaj. Mora da voli šta god da skuva, ali dobar sam kuva, opušteno. Ti dobar kuva. Ej, treba mi devojka u čije lice neću da se zaglibim kad je poljubim, znači ko da ljubim kofu maltera. Treba mi devojka čije obrve neće da liče na krem bananice. Treba mi devojka koja neće da mi peva mala voli Audi, mala voli BMW. Ili 225 883. Da. Nazovi moj broj. To. Da. I na kraju poručio bih Kaji, drži se, naći ćeš ti ljubav. Ako ne, vidjet ćemo te siguran sam u nekom realitiju vrlo uskoro. Poručio bih svojim roditeljima, neće više vaše dete biti jedino u komšiluku bez mlade. Stiže vam skoro Snajka. Ili se Snajka kaže? Da, Snajka. Snajka. I toliko od mene, devojke, ne stidite se, šaljite ta ljubavna pisma. A momci, ako prvi put vidite Kajin klip, šaljite bre, javite se devojci. Za mene nema nade, ali za vas možda još ima. Hvala što ste gledali, to je to za ovu epizodu i vidimo se u sljedećoj šta god da napravim.